Pa normalno, bilo bi lepo da još treću utakmicu da redam dam gol, ali u tom trenutku mi nije to najbitnije, normalno, bodovi su najbitniji. Malo mi je žao, ono, sad smo dve utakmice dobro odigrali, se borili i na kraju osvojili bod, ali normalno, opet bolje nego izgubiti. Ovako možemo da dođemo nazad u formu i da dođemo u zmag, onaj, kako se kaže, pobjedični ritam, tako da... Pa moram da kažem da sam zadovoljan s rezultatom i normalno moram da zaboravim jer utorak nas sve čeka jedna nova utakmica i da osvojimo još tu bodove. Umija Kyoto.